ove vremenske prilike nalažu opet pitanje kakva je situacija, a vi kao zamjenik komandanta štaba za vanredne situacije to dobro znate na našem terenu. Često smo u prilici da vidimo brojne poplave u našoj republici, kod nas na sreću nema toga, ali pored ostalog zahvaljujući i blagovremenom planiranju i radovima koji su obavljeni. Da li je tako? Tako je, mi pratimo stanje. Evo, ove kiše što se dešavaju sada, evo par dana, mi smo stalno na terenu. I uveć, kako moji saradnici i ja smo na terenu, pratimo, imamo smo ranije neprilike sa rekom Rogozova koji se izlivala, ali normalno mi to kvartalno čistimo te kanale, znači uvijek ih održavamo, malo ne svake godine, i da sada nemamo problem i ne očekujemo da imamo problem. Sa vodom smo već u kontaktu zbog ovih pumpi koje su pre toga nije radile, sad pumpe rade, tako da nije sporno. Znači, mi smo jedno, što toga tiče, bezbedan grad, ali o tom potom moramo da pratimo stalno, da vidimo šta je. Kad su ogromne padavine, dešava se da dođe neko zapušenje nekog kanala, pa da onda se lijek izlije, ali zato kad smo stalno na terenu, to ne može sresti. Znači, bili smo i sinoć, i jutros je Savo obišao sve i od malo preme izvestio. Ja sam sinoć bio tu isto u gradu, obišli smo komplet Pirot, tamo gde je najkritičnije bilo do sada. Nije bilo ništa kritično, znači nije bilo da povećanje vodostaja i da bi nešto to. Tako da ja sam zadovoljan stanje koje se trenutno dešavalo. U ostalom i budžetom su pare predviđene za ove poslove, kako bi se predupredilo nešto što nije željeno. Apsolutno, to je naša obaveza, zato postoji štab za vanredne situacije i preko tog štaba mi delujemo na način. Budžet grada je dodeljeno sredstvo nama štab dodelio, to su normalno, da mi pričam šta ono što je potrebno za spasavanje, lopate, onda pesak, to sredstvo što treba, onda mu građevinske mašine koje su iz javnih preduzeća, kada treba, tu su. Tako da radimo dobro i mislim da ništa nije sporno, nema opasnost za građane opštine Krstić, poplava sa toga.